Jedna od najlepših stvari koja može da se dogodi u životu ženi, to je da ima dobrog oca. Pravog. Kada dobije od oca sve ono što treba da dobije, ljubav, poštovanje, podršku, i kada joj je otac neka vrsta uzora, koji nikada to ne prestane da bude, tada joj je sve nekako lakše. Jasno se kod devojke i žena vidi razlika koje su rasle sa ili bez oca. Koliko očeva figura može da nedostaje i da malo šta može da im popuni tu prazninu. To se posebno vidi kasnije kod izbora muškaraca, kada u momku traže oca koga nisu imale ili nisu imale dovoljno, a ne partnera, da se na kraju pogube u svemu tome kada svesno počnu da prave razliku. Kada u momku nesvesno traže oca, kriveći ga i za nešto zašto on realno i nije kriv, niti može da im da, sa druge strane, devojke koje su imale jake očeve, ma koliko da ih život kasnije ni ne štedi, ipak im nije do kraja poljuljana ljubav i vera u muškarce. I nekako lakše ulaze, a izlaze iz veza, imajući veće prirodno samopouzdanje. Prava muška figura u životu žene je izuzetno važna. Daje joj sigurnost, opuštenost, poverenje. I prva pomisao na muškarca nije joj prevara, iskorišćavanje, pokoravanje, nego nešto u šta može da se veruje, osloni, računa. Čak i ako devojka kasnije ne nađe takvog muškarca, zna da je bar imala ili ima oca. A i to je nešto. Ili bar brata, koji može da bude odlična zamena. Ali ako nema, stvara se praznina koja vremenom postaje sve veće. I jasno se vidi, sa jedne strane, njena prevelika zavisnost od muškarca, očekivanja, a sa druge strane i nesigurnost, dublje nepoverenje, da su takve veze preintenzivne, a nažalost i previše bolne. Da se u tom emotivnom vrtloku olako izgube. Prava muška figura jednostavno mora da se nađe negde u nekome, pod uslovom da nije iluzorna i da tu ljubav može da vrati, da bi moglo da se ide dalje. Ako je nema ili ako je nepouzdana, žena ili se okreće drugoj ženi ili postaje skroz ravnodušna, da manje više sve što je muško počinje da gleda sa prezirom, ili, što je najčešći slučaj, okreće se isključivo sebi, da u sebi pokušava da pronađe sva zadovoljstva, gde za druge sve manje ima mesta. Očevi su neophodni u roditeljstvu i nije ni malo lako biti dobar otac. Ali ko se na to odluči i položi taj životni test, možda ni ne može da dobije veću nagradu u životu od osjećaja da je nekome bio dobar otac. I da mu ćerka u jednom trenutku to prizna, da malo šta može da mu prigovori. Znam dosta takvih primjera i možda je to najlepše priznanje koje muškarac može da dobije. Znači da je jedno biće izveo na pravi put i da joj nije ubio veru u ljubav, život, ono sutra.